Ренатом. Не знаєш рум. Хайде доставимо. Хайде, мислим стварно. Хайде да ово буде права летня онако і емісія, і прича, і піч. Па наравно, како піна колада без рума. Іначе, Тијана нам се вратила із са Кубе недавно і вона добила інспірацію да направи коктела, односно праву піна коладу, а оди ће правити јан летњи колач, а онда је заслужна заједно со својим идеалним поклоном за декорацију нашег студија. Зато нам је овако све летње, односно пролечно, како хоћете, veselo, šareno, zeleno, divno. Baš si lepo ukrasila. Welcome to my jungle. E, hoćemo li onda prvo od ovog slatkiša, pa na koktel? Ajde. Ovako. Pošto vodimo računa šta jedemo, pazimo na liniju, pravimo sladak obrok za doručak. Tako da će nam trebati puno voća, vrlo malo šećera i veoma jednostavno da se zasladimo, a da ostanemo fit. Ajde. Tako da, ovako. Znači, veoma je jednostavno. Uzmemo jednu tortilju i stavljamo je u pleh. Znači, bitno je da samo ovako ove ivice budu za nijansu... Podignuto. Tako je, da. I uzimamo banane. Evo, možeš ti jednu, ja drugu. Može. I iseckamo ih na kocki. Ne, na kolutiće zapravo. Kolutiće. Stavljamo preko. Ok, ovde, mislim, ovo nije samo za jednu osobu porcija, zar ne? Ne, ovo je za tebi i mene. E, to, to, to. Evo, čekaj da uzem, ti imaš tu nož, a ja ću uzeti odavde. Pazi, kako ti se svidelo na Kubi? Hoćemo direktno tu? Pa da, može zapravo, može i direktno, pošto ide brzo, ide jednostavno. Može. Kuba nije za svakoga, to je jedna vremenska kapsula, tamo je vreme stalo. Ja bih rekla da je to neki grad duhova koji živi 24 sata. Znači, ali ujedno moje najbolje putovanje u životu. Jel? A putovalo se dosta. A putovalo se. Šta ti se dojmilo najviše tamo? Pa tamo je sve lagano. Tamo je... Iako njima nije život lagan jer nemaju mnogo, ali deluje mnogo lagano. Znaš kako odeš tamo? Što sam ja rekla, mi koliko smo ovde opterećeni nekim raznim stvarima, obraćamo pažnju na sitnice koje mislimo da nam život znači i da nas čine onako i zadovoljnijim i, kako da kažem, ispunjavaju sve neke naše standarde, da smo mi sad kao okej, da smo ispunili sve što smo zamislili, a to su zapravo gluposti, ishodiš tamo i shvatiš koliko ti za sreću malo treba, da to zapravo ništa nije ni materijalno vredno, ni... Jeste, istina. Oni su svi nasmeni, svi pevaju i svi džuskaju po ceo dan, gde god da su i koliko god imali ili nemali. Tako je. Znači, kod njih ne postoji zdravi doručak i sad sve ovo što mi pravimo. Znači, to je veoma jednostavno. Voće, jedno jaje, jedno parče hleba i ti si srećan. Da. I to je to. Jeste. A mi ćemo sad da izmišljamo, ne znam, neke razne zdrave recepte, da ubacujemo grčki jogurt, jaje i med. To nam treba za naš sos koji će da ide preko. Jeste, to si dobro rekla. U stvari, vrlo prosto je sve to. I čim toga nema, ne znam koliko, čim se ne prejedaju, ne možete ništa biti. Da. Da, u pravu si potpuno. Zato su tamo svi mršavi i fit, da, i životni vek im je mnogo duži, ali... I aktivnosti, ne treba da idu na fitnesse, ove fitnesse, one, džuskaju po ceo dan. Gde ćeš bolji fitness od toga? Doduše, trebalo je prvo da se samo umute jaja, pa sve onda drugo da se stavi, ali dobro, s obzirom da to s mesa s kojom prelivamo sve zajedno, odjedno može i ova. Smučke ćeš smetiti unutra. Da. Grčki jogurt, dva jajeta. Da. Cela, idu tu. Cela, dva jajeta. I onda zasladimo sve to sa malo meda. I to ti jedini šećer, ne ide nikakav onaj obični, je li tako? Ne, ne stavljamo šećer. Okej. Ne stavljamo šećer, banane su dovoljno slatke. Slažem se. To ćemo sve kasnije da zapečemo i dodat ćemo još malo nekog crvenog voća da to bude još malo slatko. Divno. Dakle, nema brašna. Od svega imam samo jednu malu tanku tortiljicu, ali stvarno je samo kao podloga. Služi, tanka je. To je kad hoćete se počastite ujutru nekad za doručak, ali i dalje ne pogrešite mnogo. Onda je ovo opcija. Opcija. Nekoliko da ti uključim revnu? Može, na 180. Na 180. Okej. To je to. Prelijemo preko banana. E, i ti možeš, ako hoćeš, da iseckamo zajedno nekoliko jagodica. Vrlo rado ću da ti pomognem u seckanju jagoda koliko god hoćeš. Dok ih još ima, da ih iskoristimo. Sjećam se kad smo snimale prošle godine, da si mi pitala koja je omiljena voćka, obe smo rekle jagoda. A koja druga može, realno? Pa dobro, ili malina. Da, tako je.
pod B malina, tačno. Evo, tu sad naravno proizvodnjom koliko. Evo. A možeš i ovako. A, da. Da dekorišemo. A, ti staviš veće te. Dobro, dobro. Evo vidiš. Ok, onda ove ćemo pojesti. Ja ovaj, s obzirom da se bavim dekoracijom i da biram i namešta i dekoraciju za interijera i tako dalje. Jel ti biraš? Toliko vodim računa o tome i kada, na primjer, nešto spremam, kako će to da izgleda, da izgleda lepo, dekorativno. Nekako mi to odmah promeni doživlje, znaš, svega to toga što, da, što radim. Ili ako pravimo neki ručak. Tako da, možeš još to. Uh-huh. I to je to. I to je to. Ok. U rernu, da? To stavim u rernu na 180. Veoma kratko se to peče. Pošto nema tu brašna, nema ništa specijalno, samo jaja da se ispeku i to je manje više to. E, sad ćemo da pravimo nešto mnogo lepše. A čekaj, da pokažemo ovo kad je gotovo kako izgleda, pa ćemo preći na to. A odmah, aha, pa ok, da. Dobro. Tandaradam, ovdje je gotovo. I je stvarno lako. Super. Jeste lako, ali zaista je ukusno. Pa, ne sumnjam uopšte. Tako da ajde da isečemo malo da gledamo. Nego šta, nego da sečemo, čekaj da dam samo nož smo odavde uzeli. Evo, izvoli Tijana i tanjirići. Evo ga. Naravno, ovdje mogu da se stave recimo breskve, kajsi umjesto banane, što da ne, jel? Pa da, ali možda sad da bi bio onako, kako da kažem, deblji sloj. Da bi možda trebale da budu te ovaj, malo deblja čvršća voćka. Okej. Okay. Šta, ne znam. Malo čvršće deblje breske, onda stavite kad ih bude bilo. Kad ih bude bilo, da. Pa to, pa dobro, uskoro je to sa sve. Evo ga. Dobro. Pa znaš, šta ima odličak i za troje četvoro, nije samo... Mislim, zavisi koliko jede, zaduše. Će moći? Može, malo se raspada. O. Ubaci ga. Nećemo se žaliti, samo ovo pačo koje nam je ostalo, daj. Vidite kako vodim računa. Stavi pliz na ovaj drugi. Hoću, nego mislim da će ovaj lepši da bude. Tanja, izvoli Tanja, kažu za Tanju. Eto. Nema veze ako se raspadne, bitno je da je ukusno. Apsolutno. Da je baš toliko lepo. Tačno. Ovo si stavila kao nešto za... Ne, to nam je za posla. A za posla? To nam je za posla, fajn. Tako je. Dobro. Ovo, evo kako izgleda iznutra. Ja ću samo ove pačenice da probam. Mogla bi i ja da probam. Pa probaj, tu ti je viljušica, čekaj. Kao... Kod praktične žene ima sve. Kao sve. Kao neki voćni jogurt. Da. Što kažete? Odlično je. Stvarno mi se mnogo sviđa. Ja kažem, bitno je, osjeti se znači, i banana i jagoda i malo jogurt kisi tamo na osvežavajuće. Jeste, osvežavajuće, slažem se. Tanja, sve se slažem. A sada, ovo sam... A sada? Da, ali ovo. Evo ovako. Ja kada sam bila na Kubi, imali smo jedan izlet. Ispred jednog... murala i tako dalje. I tu nam je rečeno da ima jedan mali tropski bar sa najboljim pina koladom na Kubi. Ja sam nekako ne voli slatka pića. Ne znam, nekako ništa, čak ni alkoholno, ne volim slatko. I nisam uopšte bila zainteresovana, međutim, ajde, tu smo, kažu da je najbolje, da probam. Pravi turista. Ja sam se toliko oduševila i od tuda meni inspiracija, da sam znala da dolazim kod tebe veoma brzo, da pravim to kod tebe u emisiji premijerno. Uzela sam recept direktno od Kubanaca tamo, tako da spremite se za jednu pina koladu. Pravu. Pravu. E sada, prvo je bilo rečeno kao zbog emisije ne smemo da stavljamo rum i možemo da stavimo, ne smemo samo da pijemo. Pa ćemo mi da stavimo recept, pa kad se završi emisija mi ćemo... A vi znate da Kubanci piju rum, doručak za večeru. Tako je. Tako da moram malo ruma. Treba će nam cjeđeni sok od ananasa. Cjeđeni ananas. E, jel ti se dopalo tamo kad si bila, kao što mi cedimo ovdje pomoranđe, oni cede ananas i stalno piju cjeđeni. I piju u ananasu. Da. Mi nemamo ovdje ananas, ali nema veze. Sad ćemo ovdje da pravimo. Prosto kod njih je jeftinije, može im se da stalno cede i da umjesto vode malo te ne piju ananas. Tako je. Iscedite ananas. Ovdje imamo malo manje od pola litre. Tako. I sad, šta će nam trebati uz to? Treba nam kokosovo mleko.
kokosova. Staviti njega, da, ide dosta kokosa generalno. Tako je. Stavljamo kokosovo brašno. To mu da gustinu, ono. Koliko otprilike sa toga stavljaš sve? Ili i tu baš otprilike? Pa sve je pola litra otprilike. Sve po pola, da. Dobro. Ovde ne moramo baš, dobro, do duši imamo dosta tečnosti, možda bi i mogli. E sad, ja lično ne bih pretjerivala sa šećerom, jer ja, kažem, baš i ne volim slatka pića, ali sve vi to možete stavljati odukativno pa probati. Ej, a slažem se, zato što je sam ananas po sebi već sladak. I kokos. I kokos, tako je. I kokosovo mleko. Upravo si. Evo, ja bih stavila dve kašike u vrh glave. I na sve to, koliko ruma? Pa, zavisi koga pitate. Ako mene pitate, a pitate me, stavite slobodno, otegnite ruku po koliko bude, ima tu dosta, bit će i leda i sto, piće se, podelit će se, može dosta pina kolada da se napravi. Znači, stavite rum. Stavite rum, da, mi sad nastavljamo. Pa mi ćemo ispod tezge da stavimo, sad ovako nećemo pred kamerama. Dobro. Da. Znači, dodali smo rum, stavljamo i samo da vidimo ovako. Led stavljaš odmah unutra ili posle? Led ćemo da napravimo na kraju sa tim. E sad, evo, u ovo smo mislili da stavimo. Da sipaš tu? Da. Ako želite bez alkoholu pina koladu, pravite ovako. Ovo je originalni recept. I dalje je preukusna i na taj način, ali da bi bila originalna, to je to. Onda stavite rum. Mislim da je to okej. Da. Dobro. I, možeš li? Ajde. Evo ga. Okej, stavljamo led. Ovo nam se malo otopi. O, što miriše. Uf, vidi. Baš sam srećna sad. Samo trenutak dodamo još leda. Još leda. Hoćeš da sipam sve tu podavde da nosimo tamo? I, da, bravo, može. Uf. Ali pazi. Znaš u čemu je stvar? U čemu? Na samom kraju, kada se sipa, fore u tome što preko na vrh ide cimet. Pa ponećemo tamo i cimet. Ok, tamo da nosimo. Sve. Vaš. Evo, nosimo ovo. Idemo malo u baštu da sednemo što nam fali. Nosimo čašu i hajdemo! Dobrodošla u moju bašticu. Jo, što je lepo kod tebe u bašti, što je lepo uglavnom leto i proleće, to je tako divno. Hoćeš ti ili ja? Ti sipaj. Wow. Bravo. To mi kaži. A šta je to? Cimet? Sad stavljamo cimet. To mu daje najveći šverk na kraju, tako. Samo malo cimeta. Uzmemo kasnije, promješamo sa nekom slamčicom i uživamo. I našem trosku baru. Dajte nam slamčice da uživamo do kraja. Tako. Moram da ti zahvalim zato što si nam opremila ovako lepo studio i cveće. I imamo ovdje i papagaje i sve nam je baš letno i prolećno. U mojoj ponudi uvijek možete naći nešto malo drugačije. Nije klasična namješta i dekoracija za kuću. Ovoga puta sam ja bila inspirisana tim nekim tropskim vibom zbog Kube i svega. Zato sam rekla welcome to my jungle. Ali mi je drago da ste zadovoljni. Čast mi je da srađujem sa vama i da vam opremam studiju. Već godinama. Što za novu godinu, što za leto. Živjela ti meni i tvoj idealan poklon i hvala ti. Hvala. Dolazila sam sa mnom.